I prodala stan i otišla u Dubaj. Da, stvarno sam otišla, ja sam, sve sam ostavila i shvatila sam da je tamo moja sreća, ja sam to tako mislila. Kako je funkcionisalo tvoje djetinjstvo? Da li si voljela da se družiš sa djevojčicama ili više sa dječacima? Ja sam nekako pokušala da s tim nešto uradim, ali sam shvatila da to nije za mene i da mi je smor da ih preslačim i samo sam otkidala glavi, menjala im tako i Stvarno, znači, ljudi su se krstili, dolazili su goste, pitali su mu mama ili nešto nije u redu s njom. Mama kaže, ne. Jedi Bog. Moja majka je jako ovaj normalna žena, odnosno na mene. Jesi, stvarno, doći ćemo i to malo. Vesa, put sa njim da je on otišao u zatvor. Aha. Ja nisam. Imala si kući privatan bioskop za 10 ljudi? Da. Kako to? Dođi pa... Gdje? Ovdje ili u Dubaju? U Dubaju. Imam ja i dalje problem u ljubavnim vezama i s mojim dečkom i sve sa mnom nešto... Šta je on, Ina? Life coach neki? Ne bre, čoveče, doktor... Doktor nauka? Nije doktor nauka, običan doktor. Nemoj molim. Rekao, slušaj, moramo da razgovaramo. Kaže, imam devojku, Nina, stvarno. Rekao, ne zanima me tvoja devojka, ti kao lik. Uhapšena si za prenošenje 100 grama kokaina. Kako si se osjećala u tom trenutku kad si to uhvatila? Evo sad ću da ti kažem, Dalila moja draga, ja i dalje sudim s novinarima koji su to pisali. Kad god neko pokušava da te spusti, da znaš da te diže, znaš ne u nebesa, nego još iznad nebesa.